I kao što smo obećali, u gostima nam je vlasnica agencije Cupi Travel. Dobar dan. Zaljorate mar. Da. Vi ste rekli da ćete podeliti neke besplatne vouchere za putovanje u Ljore de Mar, je li tako? Za Ljore de Mar! Da. Pa ništa, evo, linije su otvorene, možete se javiti, možete porazgovarati na temu putovanja, letovanja, bliže se leto, verovatno svi želite da negde odete. I evo, pružila vam se prilika, tu je vlasnica agencije Cupi Travel. Ona je, kao što vidite, vrlo otvorena za saradnju i raspoložena da nekom od vas, srećnika, da dva vouchera za putovanje u Ljore de Mar, je li tako? Za Ljore de Mar, tako je. Pa eto, izvolite, javite se, popričajte i uskoro možete biti baš tako da taj srećnik koji će se naći na letovanju u Ljore de Maru. A mi ćemo sve to ispratiti, snimit ćemo jednu lepu reportažu koja će biti jedna lepa uspomena i za vas, i za nas, i za sve one koji bi hteli možda drugi put sledeće godine da letuju baš u Ljore de Maru, je li tako? U Ljore de Mar! Ja se vama zahvaljujem na dolasku u emisiju i na tome što ste podelili ove vouchere i verujem da će to usrećiti mnoge naše gledalce, da će uživati u jednom lepom letovanju u Ljore de Maru. Hvala još jednom što ste bili ovde. A što se tiče vas, dragi gledalci, vi se možete javljati do kraja emisije. Mi smo tu, čekamo. Ko se prvi javi, dobit će besplatne vouchere za Ljore de Mar. Molim vas. Dobar dan. Izvolite, recite. Ja sam teo da pitam, je li stvarno to što ona gospođa priča? Pa da. To da je sve besplatno. Je li to stvarno? Da, pa ovde, bila nam je ovde u emisiji vlasnica agencije, rekla je da je to besplatno. Samo da se javite, da. Pa mi smo penzioneri, mi nemamo čega, imam 10.000 penziju, ja ne mogu plaćati ako nije to stvarno, je li to stvarno? Pa samo odite, ono, kažete ime i prezime i... Besplatno, sve besplatno. Da, pa rekao je da je to besplatno, da. Da, pa jeste. Jel nema neke dodatne usluge posle, ja stvarno nemam odakle ako ima dodatne usluge. Ma ne, gospođo Kaki. A ona gospođa što je pričala, je li to stvarno? Je li nije prevara? Ma ne, gospođo Kaki. Ne, pa nema šanse, mislim. Žena je ovde bila, pričala je sa gledalcima, rekla je da su karte besplatne, ko se javio emisiju. Evo, vi se javljate, znači karte vas čekaju tamo, u poslovnici, na trgu. Samo odete i uzmete karte. Prevarili su nas 100 puta do sad, gospodine, verujte mi. Pa da. Jedino ako je stvarno, ja ću da poverujem. Ma ne, gospođo. Hvala, prijetno. Hvala.